Grete, se vidim na... Ovo se kuvam kafu u bočicu. Nemam struju, nemam šporet, nemam drva, nemam ništa. I vi ste u ovom kontejneru? Samo ja. I po ceo dan nemate struje? Nema, evo i... Nema, po ceo dan. U 28 nestalo juče, noć se došla negdje oko 1 sat, pola dva li. U 1 sat sam legao, ne mogu, evo, ne mogu, legnem, smrznem se. I tako, evo na ovo se grijem, sedim. Pa od kad živite u kontejneru? U kontejneru sam ovde od 5. decembra, u školi smo bili tu. Pa smo došli 5. decembra ovde. Na minus 16 ovako. Ovako, evo. Evo, vidite, sve zamrzlo, evo, evo, sve voda tu. Evo, sve led, ko beton, evo. Evo, led. I ovde su sve vaše stvari, što ste uspeli nešto da skupite? Ništa to, sve su to... Dobili? Sve je to, nešto crveno, krsta, pa nema to, sve se rudio, evo. Tu mi je, jedno ćebe su mi dali, evo ga tu, to. Evo su mi dali jastog, da bi pokarim jastog, to kuće na njega ne vlažu. Evo kako da bi pokarim, fleka. Ajde. Koza, evo. Evo da možete da bi lažem, evo. I mako sam ga, ne možete, na to spavar što. Samo, ajde. Htio sam da puno ga basim u kontonjeru. Gledaj, sve fleka, gledaj. Znači, to je pomoć od Crvenog krsta? Crvenog krsta, da, leto tu. Sada da kažeš njima šta ono, uzmi. Težak život. Težak. Šta je bogatstvo? Kolika je njegova vrednost? Šta sve čovek u njemu može doživeti? Istovremeno, šta je kosmetska zbilja? Najbolji primer je i dokaz ovde u porti manastira Gračanica. Porodica Smiljić, iz Lipljana. Da. Živite ovde? Ovde. Kad ste doselili? Pa 17. marta, od 17. marta sam ovde, po sve do sada. Sa babom? Samo sa babom. Šta ste sve izgubili u vatrenoj stihiji 17. marta u Lipljanu i selu prethodnom gde ste živjeli? Pa da vi kažem, ja to sam izgubio mnogo, pa ja ne mogu da vi kažem koliko sam izgubio. Ali mnogo sam izgubio. Ukratko, imam izgubljeno 3 kuće. Upaljene, srušene, opljačkane i sve to tako. A plus, što imam, inventari, mašinerije, sve to propalo. I materijal, plus sam se spremao za drugu kuću, za pranj. To mi sve propalo, uzeli ljudi. Dve kuće su bili napravili prošle godine? Nisu napravili. Jednu su napravili, ali ponovo bili. Uzeli krila od vrata, pa kupatilo na sve strane. Curi, neispravno. I onu kuću što su napravili jednu, ona je bila nedovršena i nisu je napravili kako smo se dogovorili. Nego je samo malo onako, ovako i to je to, bilo ti dobro ili loše to ti. Smiljići su na Kosovu vekovima. Zavetovali se precima, prenosili s kolena na koleno da svako muško čedo u porodici čim napuni 7 godina zakunu pred jednim od oltara ovdašnjih svetinja da ne napusta zavičaj. Tako je bilo i sa ovim Smiljićima. Namnožila se brojna porodica. Koga sve imate u rodu? Pa lično ja, najbližni moji, imam 2 sina i 3 ćerke. A tu su i zetovi i snaje. I imam 19 unuka i unuke. A sada imam 12 par unučita od njih. Kažu Lipljanci i one koje poznajemo da su Smiljići bili najbogatiji. Rekao smo Lipljani odavde 10 kilometara, Smiljići trak. Od sveg bogatstva danas što imate deci, odnosno unucima, ćete ponuditi šta? Pa vidi, bogatstvo moje propalo, ja i ne mislim na bogatstvo. Ja mislim samo kako da nađem
da nađem neki stan, uteču se gde mogu da živim, da se sklonim. Inače i ovde ne mogu da živim. A šta unucima pravite? Pa ne mogu da napravim ništa. Tu ima nešto tu što je izgorelo, neke stoličice, to praljam, iznova to čistim, praljam farbom i tu to nešto tako. Ja ne mogu da praljam ništa, a jesam majstor, ali nemam ni alata, pa i da hoću da radim. Znači, rekli ste pre početka ovog našeg razgovora, svakom unučetu i praunučetu želja vam je da ostavite po jednu malu stolicu. E, za njih bi voleo po neku stoličicu, nešto tako. Došlo vreme, ja sam star. Kuća Nedeljkovića u Čaglavici. Dočeka nas baka, starica, Ljubica. Jest, Nedeljković. Nedeljković. Ljubica Nedeljković svojedobno dođe iz Obilića. Nekada Obilića, danas Kastrata. Došli ste ovde da živite život sa svojim Blagojem i da izrodite decu. Jesmo. Koliko dece imate? 3 deteta imam. 10 unučeta, 5 para unučeta imam. Recite vi meni, majko, vi ste od poznate familije. Jesmo, vola, čuvena familija, moj otac bio. Stolići kako, iz Obilića. Stolići iz Leskovčiće, a u Obilić se preselio brat mi, a otac mi u Leskovčiće, kod crkvene vodice, ko si čuje crkvenu vodicu. I danas tužite. Tamo ne živimo, niko nema. Ali ste tužni? Tužni sam do Boga, ali više nemam kud. Što da radim? Stolići biše i nestaše, ne Božijom voljom. Ne, što da radim? Što ću, sudbina takva, možda, ali dušu uzeli navrat ljudi, ne znam što da kažem, sine. Albanci? Albanci. A zašto, majko? A ne znam, živiti zašto. Ne znam, da hoću da ga isteraju, imao mi dobru kuću, mnogo, na centar bio. I dolazili 2-3 puta mu kupu kuću, on nije teo da proda. Bratanac mi nije teo da izađe, da proda i tako ostaje i završili. I završiše, koliko stoliće završiše svoj život u Obiliću, u Kastratu današnjem? 4. Oba sina Slobodanove i on sa ženu, 4. Kuća se zatvorila, zapalila se, obnovili ga sad, ali i opet ga zapalili. Ne znam zašto. Čas obnove, čas zapale. Čas zapale. Hoće čist Kastrat. Sigurno. I da se prisetimo onih lepih dana. Za vas kažu da ste bile lepa devojka. Kosovka devojka. Kosovka devojka. I deda Blagoje dolazi u Obilić da vas uzme za ženu. Radilo se ovde, mučilo se. Mučilo se živiti, dosta se mučilo. Šta da radim? Koga imate još od Stolića? I imam još neke bratance od drugu braću. Od toga brata prvi što mi poginuo, stariji, imam jednog bratanca. A drugi brat što mi umro, imam 4 bratance. A treći brat, on mi je ostavio još 2 bratanca. A sudbina kao da se ponavlja. E, ponavlja. Stolići. Stolići. I ubistvo Stolića nije prvo. Beše i ranije. Je li vaš brat ili ko je radio u rudniku? Taj stariji Dobrivoje bio. On se zvaja. I radeći u rudniku putovao je pešice išao, a nije bilo to daleko mnogo, kao da ode do Grašanice, toliko putovao. I gde pogibe? Tu u njive pogibao je, u polje. Ubiše ga u kukuruz? Ubiše ga u kukuruz, na put ga ubiše. Još 3 druge, isto od sela i njega 4 tog dana ubili, to jutro.
drži se Ljubica Nedeljković, stoički. Ima decu i ima unuke. Drži se Ljubica, ali se pita zašto i zbog čega. Do jučerašnje komšije, snemalo braća, jer rekoše da živimo u bratstvu i jedinstvu, a bratstvo i jedinstvo se na ovim prostorima izrodi u mržnju, izrodi se u neke zlikovce, ubice, kuće Stolića u Obiliću više nema. Možda je neće ni biti, možda će je obnoviti, ali tuga i bol na srcu ostaju. Ostaju, do života mojega, do života srce boli. A što da radim, sinko? Nisu mi zdravovi unučići i deca. Od roda nemam. Od njega nemam nikoga. Jednu bratanicu imam, on ostavio jednu ćerku. Toga dana ona trebala da dođe to veče, a on za 5 minuta otišao kombi i nije stigla da uhvati kombi da dođe u Niš živi. E, sutra dan došla i pola sat bila mrtva, jedva u lekari od Gračanice spasili kad je čula što ko poginuo otac, brat i majka. Kako se nekada živelo ovdje? Teško, sine, se živelo. Za vrijeme bivše Jugoslavije dobro se živelo, a posle rata nikako. Ako smrkneš, ne znaš šta će svaneš. Kusići laju, ne smeš da izađeš, no mora da zviriš kroz prozor. Da ne steraju kravu, da ne steraju konja i tako. Bilo teško. Tešak život i dan danas je tako. Gračanice, kad bar ne bi bilo od kamena, kad bi se mogla na nebesa vazneti, ko borajce Miloševa i Sopoćana, da tuđa ruka kraj tebe travu ne plevi, da ti vrane ne hodaju po paperti, ili tvoja zvona da bar ne tuku kao srca predaka, Gračanice, da bar svetitelji svog ikonostasa nemaju naših Neimara ruku, ni anđeli Simonidina lice. Da bar nisi toliko duboko ukopan u tu zemlju i nas same, da se nismo privikli na tebe kleti, Gračanice, kad bar ne bi bilo od kamena, kad bi se mogla u visine uzmeti. Gračanice, da se nam bar jabuka da te možemo staviti u nedra i zagrijati studenu od starosti. Da nam bar poljima oko tebe nisu predaka davnih rasijane kosti. Da te bar možemo podići na taru, u Kalenićku portu te preneti, zaboraviti likove po tvom oltaru, Gračanice. Kad bar ne bi bilo od kamena, kad bi se mogla na nebesa vazneti. Manastir Gračanica, jedan od najlepših spomenika srpske srednjovekovne umetnosti i kulture. Sagradi ga 1321. godine Sveti kralj Milutin, a danas je od nekadašnjeg srednjovekovnog manastirskog kompleksa ostala samo ova ovde crkva koja se nalazi iza nas, posvećena blagoveštenju. Ovaj manastir danas je jedino mesto na centralnom Kosmetu gde Srbi mogu doći da se pomole Gospodu. U Gračanici je naslikana loza dinastije Nemanjića sa 16 portreta, a na ulazu u crkvu nalazi se portreti ktitora kralja Milutina i njegove žene Simonide. Njene na slici oštećene oči inspirisale su pesnika Milana Rakića da napiše jednu od najlepših pesama novije srpske književnosti. Iskopaše ti oči, lepa sliko, večeri jedne na kamenoj ploči. Znajući da ga tad ne vidi niko, Arbanas ti je nožem izboči. Al dirnuti rukom nije smeo, ni otmeno ti lice, ni tusta, ni zlatnu krunu, ni kraljevski veo, pod kojim leži kosa tvoja gusta. I sad, u crkvi, na kamenom stubu, iskićenom mozaiko delu, dok mirno snosiš sudbu tvoju grubu, gledam te tužnu,
svečano i belo. I kao zvezde u